Na svega 7 km od Trga Republike, odnosno 10 minuta lagane vožnje, u Borči, svakoga bi do skoro iznenadio ovaj prizor. U kraju načičkanom stambenim zgradama i porodičnim kućama iznikao je etnobiser našeg Beograda, srpsko Andrejevo selo. Kompleks koji je prvo bio oaza za članove jedne porodice i njihove najbliže prijatelje, a sada je pravo mesto za brojne goste, željne mira, tradicionalne kuhinje i srpske gostoljubivosti. Pa ovo je prvenstveno bila ideja porodična neka, da bude kao neki letnjikovac, da ovde porodično se skuplja vlasnik sa porodicom i njegovi prijatelji i tako dalje. Pa je onda to lagano krenulo u nekom drugom toku, neki drugi tok, smisao priče je bio jako interesantan ljudima i onda je on dobio jako lepu ideju da to napravimo smeštaj za spavanje, da napravimo ovako jedan restoran sa velikom baštom, da imamo igraonicu za decu, bazen za decu, za odrasle imamo džakuzi i sauna i nadamo se vrlo brzo i jedan veliki bazen za goste hotela i za odrasle. Ovo etno selo zbog svog izgleda već od samog ulaza vodi nas mnogo dalje od glavnog grada, u neko zabačeno selo sa bogatom istorijom, a da bi se stvorio takav ambijent, izuzetno predano i dugo se radilo na uređenju svakog kutka, ističe naš domaćin. Ovo je sve rasklapano po celoj Srbiji, skupljene, znači stare kuće su rasklapane i ovde su sklapane. Tako da je to trajalo jako dugo, neki 5 godina otprilike se gradio ovaj deo ovde, kompleks. I kažemo, ovi nazivi su, to je iz porodičnog stabla vlasnika svega ovoga. Deda Ilinje Sanke, ne znam, deda Blagoje Vastal, to je taj neki Astal, onaj stari, što kažu za stolarski sto, koji je isto autentičan i nevjerovatno taj deda Blagoje se bavio time, tako da je to ostalo. Ima i tu, ne znam, deda Vojin Bircuz i tako dalje. To su neki interesantni nazivi, ali je to sve iz porodične priče vlasnika ovoga svega. Čak i ova kaldrma je autentična, stara, nije nova kaldrma, isto i ona je skupljena i tako dalje i tako dalje. Stare cigle, stari crepovi, sve, vidite, to neki stari detalji tu koji stvarno daju neki osjećaj da je ovo sve kao da je pre 100 nešto godina napravljeno. Autentičnost, snažna emocija i povezanost koja se stvara sa članovima porodice kroz ovakve detalje omogućile da se njihova priča brzo razvija, te je baš ovo mesto postalo redovna stanica stranim turistima. Pa naši gosti tiče restorana su uglavnom ljudi odavde iz Beograda i bližih gradova i mesta. A što se tiče smeštaja hotela, do, kažemo, ove jadne i tužne priče s ovim virusom, bili su uglavnom stranci. I prošle godine smo imali nekih 73 zemlje iz kojih su bili gosti. I imamo jako lepu, interesantnu ocenu na Bookingu, 9,2-3, sad ne znam napome tačno ovog momenta, ali to je jako pristojna ocena u odnosu da je desetka najveća. I gosti, što je najbitnije u svemu tome, ti stranci nam se vraćaju. Ništa manje bitni nisu ni domaći gosti, kojih je sve više i koji se nakon jednog bezbrižnog dana ovde osjećaju kao kod kuće. A brojnim sadržajima, posebno onima namenjenim najmlađima i za letnje osveženje, osvajaju najviše simpatija. Ovaj bazen je jako interesantan i deca vole da dolaze ovde, roditelji isto tako s njima. Oni mogu lepo da uživaju, da sede, da popiju kafu na miru, da pojedu nešto dok deca imaju bazenčić. Imamo tamo i dečju igraonicu gde ima i trambolina, penjalice i ljuljaške i tako dalje i tako dalje. I deca vole ovde i ja se nadam da će to da se nastavi tako. A neizostavni deo svake etno priče je i bogata gastronomska ponuda. I na to su u srpskom Andrejevom selu posebno ponosni. Imamo dosta veliki jelovnik što se tiče ponude. Znači, imamo i sačeve tipa teletina ispod sača, svinska rebra ispod sača. Onda imamo, naravno, klasika roštilj koje se ne može, ćevapi, kobasice, da ne nabravimo dalje. Naravno, ima tu i nekih drugih interesantnih jela, tipa nekih piletina u sosevima, nekih bifteka, nekih tibonova i, naravno, nešto malo i od ribe, ko, naravno, voli tako neke stvari. Lignje, pastramki, da ne nabravimo dalje od tih stvari. Ima i nekih salatica laganih za kao obrok salate i, normalno, salate sezonske koje imamo. Znači, tako da imamo lepa predjela, što kažu, to su nam isto, uzimamo po Srbiji kvalitet
od goveđih pršuta, svinjskih pršuta, suđuka, sireva, kajmaka i tako dalje i tako dalje. Uglavnom uzimamo od stalnih dobavljača s kojima srađujemo godinama, koji su provereni, znači tako da nema kiksa u tom nekom smislu da nešto ne valja od hrane. Mislimo da ste sve videli i čuli, te je sada red da i lično doživite. Ukoliko tokom vrelih meseci ne stignete, ne brinite. U ovom kompleksu nalazi se i predivan zatvoreni restoran koji radi tokom cele godine i dodatni ekskluzivni smeštaj. Za svačiji ukus po nešto. Opustite se i uživajte u čarima srpskog Andrejevog sela i Andrejevog dvora.